Zdravo ljudi. Zdravo ljudi, evo da vas obavestim. Evo malo promene u videu. Uzeli smo jedan stan. Prijateljima našim koji imaju jako poverenja u nas. I treba da ga napravimo da bude kao što vidite. Znači stan je završen, bombona, komplet kupatilo, komplet kuhinja, komplet moleraj. Tek sam sad došao u mogućnost da slikam. Ovako izgleda spremljen stan za izdavanje. Parket, sve se sređuje. Kupatilo, ima puno posla, bit će dosta videa. Ono što bi vas zamolio, dnevna soba, sve je sređeno, ogletovano, okrečeno, namontirano. To je da novo delite ove videe ako vam se sviđaju. Gledat ću da pravim što kraće snimke. Kupatilo, da se i vama svidi i dopadne. Tuš kabinica, ne znam da li se sećate, bojleri, svetla, onaj ormar. Toliko, pozdravljam vas, svako dobro do novog videa. Eto, to je to, posao 3 meseca. Mislim da je lepo ispao.